Ovake lepinje još niste probali. Ovo su balon lepinje sa premazom od belog luka i peršuna, mekane i vazdušaste. Pogledajte. Uzmemo jednu manju posudu, pa u nju stavimo 25 grama sveže kvasa ili 7-8 grama suvog. Dodamo jednu kašičicu šećera, jednu kašičicu brašna i zalijemo sa 100 ml tople vode. Sad sve to promešamo i ostavimo malo da odstoji. Nekih 5 do 10 minuta. Potrebno nam je 600 grama brašna, od toga polovinu stavite ovako u jednu posudu. Dodate jednu punu kašičicu soli. Malo to sad ovako kao izmešate. Pa sipate ovaj aktivirani kvasac. Kvasac ni ne morate da čekate da se aktivira, dovoljno je samo da ga dobro umutite. Dodajete 100 ml vode, 200 ml tečnog jogurta, najbolje bi bilo da je sobne temperature, i 2 kašike ulja. I sad sve to varjačom mešate da se sjedini. Sipate opet malo brašna, pola od pola. I opet sve zajedno mešate. Dodate ostatak. Promešate ovako koliko je to moguće. Skinete sa varjače višak. Dodate još jednu kašiku ulja, pa nastavite da mesite. Vrtite ovako testo da pokupite sve sastojke. Kad krene da vam se ponovo ovako lepi za ruke, vadite na radnu površinu. Na radnu površinu pospete malo brašna, izvadite testo i tu ga premesite. Dodat ćete 2 do 3 prstohvata. Nećemo testo nešto dugo i specijalno mesiti, otprilike 1 minut. Malo ćemo posuti brašnom, malo ćemo posuti od gore brašnom i sad ćemo ovako ostaviti 5 minuta. 5 minuta je prošlo. Uzmemo testo ponovo i ponovo premesimo. Opet nećemo mnogo mesiti, samo malo. Otprilike opet minut 2 mesimo. Uzmemo sad posudu. U posudu uspemo malo ulja, spustimo testo i nastavimo da mesimo u posudi opet minut 2. Dovoljno je ove ivice samo ovako da ubacujete unutra. Sad na kraju to sve ovako spojite, okrenete testo, potapkate rukom, prekrijete krpom i ostavite na toplom mestu sat vremena da naraste. Ukoliko nemate toplo mesto, možete da stavite u rernu na 40 stepeni. Vidite kako nam je testo lepo naraslo. Ovako treba da se drma. Pospemo radnu površinu sa malo brašna, pa testo izvadimo. Tu ćemo blago da ga premesimo. Ništa mnogo, samo ovako malo. Da napravimo krug i podelimo na 6 delova. Trudimo se da delovi budu jednaki, ali ako je neki deo možda malo veći, ništa strašno. Pospemo ovako ispred sebe, pa sad svaki ovaj deo oblikujemo u lopticu. Ovako ga širite i spajate ove ivice ovako. I stavite prvi deo testa. Ponavljam sa svim delovima. Pospemo se malo brašna i ostavimo 5 minuta da stoji dok mi pripremimo plehove i papir.
Sklonimo ovako da nam ne smeta. Pospemo malo brašna na radnu površinu, pospemo malo po testu i ovako lagano pritiskamo. Ali baš lagano. Nemojte dubiti vrhovima prstiju, nemojte dubiti noktima, lagano jagodicama. Okrenemo malo drugu stranu. Tek sad uzmemo uklagiju. Samo je ovako pustite i gore dole razvlačite. Opet okrenete, pa opet malo gore dole. Kad ovako napravite, stavite u pleh. Uzmete drugi deo testa, opet malo pospete i opet lagano pritiskate vrhovima prstiju, tačnije jagodicama. A onda opet razvlačite. Ovo ponavljamo sa svih 6 delova testa. U jedan veliki pleh od rerne stavite 3 komada. Kod pravljenja ovih balon lepinja sve ide brzo. Ceo postupak pravljenja je brz. Jedini spori deo je što morate da čekate više puta da testo naraste. Ovako kada postavimo, ostavljamo nekih 20 minuta da odstoje. 20 minuta je prošlo i kao što možete da vidite, polako su počele da rastu. Sad ću ponovo da ih poklopim krpom i da uključim redom da se zagreje na 250 stepeni, a njih ću da ostavim tamo dok se redno zagreje. Odmah ću da pravim i premaz. 50 ml vode, 50 ml ulja. Možete da koristite bilo koju vrstu ulja, kao i otopljeni maslac. Ali onda voda treba da vam bude topla da se on ne bi stegnuo. Malo ću da posolim. A zatim ću da dodam i 1 kašičicu belog luka u granulama. Ovaj deo može i ne mora. Možete da stavite i sveži beli luk. Sad ću ovo malo sada da promešam i da razbijem. A onda ću tu da dodam i 1 punu kašičicu sušenog peršuna. Može naravno i svež. Ko šta ima, neka stavi. I premaz je gotov. Rednac se zagrela, nosimo ih da se peku. Čim ih izvadimo iz redne, premazujemo ovim premazom. Ostavljamo ih ovako da odstoje i da se prohlade. Sad ću jednu da presječem da vam pokažem kako izgleda. Tadam! Predivno, premekano, pogledajte.